Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam, naravno, nastavljam i dalje sa zimnicom, sombotije paprike sa sirom, naravno, za zimu. Kupila sam sve ukupno 2 kg ovih somborki i ovde gde vidite ove kockice, evo pokazat ću vam, to je sir, baš je onako, mogu slobodno reći, star sir, ima sve ukupno 800 grama, međutim ja mislim da mi je to onako malo, evo pokazat ću vam da vidite, pa sam od onog sitnijeg dodala 2 kašike, evo pokazat ću vam i ovu kanticu, samo da, evo, da vidite. Znači 2 kašike sam dodala pored ovog drugog sira koji je u ove parčiće. I sada lagano krećemo sa radom. Ja sam pripremila 2 merice sa hladnom vodom zapremine 1,5 litra. I sada ćemo dodati u prvu 3 kašike soli, onako ravne. I naravno i ovu drugu mericu, takođe zapremine 1,5 litra, 3 kašike soli. I to će sada sve promešati i naravno ona će da stoji dok ja punim somborke sirom, da se fino, lepo ovaj preslac, da se so otopi ova kako treba i da voda tu sada, nemojte da mislite da je to sad wow, 3 kašike je sasvim dovoljno i ništa tu nije preslano, jer zapravo so drži zimnicu. Znači ja ovo takođe kreće, bit će i pasterizacija, te stoga ništa ne brinite. Ovo pripremam za sebe, ne bih normalno trošila novac tek tako. I vidjet ćete da ko napravi da će jednostavno za zimu imati somborke punjene sirom. Ja sam jednom pravila one male papričice punjene sirom i verujte da sam ih imala čitave godine. I sada odvajam, naravno ovo sklanjam sa strane i krećemo dalje sa radom. A ova so neka se fino, lepo topi. A mi krećemo. Idemo sa punjenjem ovih paprika. Ja sam malo kupila žućkaste, malo narančaste, malo crvene, ali dobro. A eto, čisto da nisu baš sve žute. Idemo sada. I sad ove parčiće, kao što vidite, ja ću fino viljuškom da usitnim, da bi naravno lakše, da bi mogla da punim paprike. Eto. I evo, krećemo, poštovane moje drage ženice, da punimo paprike, somborke, sirom. Evo, ja ću kašičicom malom, tako mi je i lepše i lakše, da ne bi svuda onako mazala sa strane, ovako mi je najzgodnije. Eto, te stoga možete i vi tako. Mislim, svi kući volimo ovu somborku punjenu sirom, a ne pavlakom, te stoga vi ako volite, možete. Ništa nije teško, ništa zahtevno, a verujte da je baš onako, baš, baš dobra. Evo, ovo je baš dobro napunjena paprika sirom. I ovako sad rukom sa strane, da nije, da se to fino, lepo, pedantno, evo. I sve tako do kraja, dok ima papričica. I evo, poštovani moji, krećemo sa punjenjem ovih tegli. Tegli su zapremine, samo mi dajte 2,5. Eto, 2,5 litra zapremine, znači nije baš ni mala teglica. I krećemo sada. Ja sam tražila tegle da bih ja mogla ovako moju ruku da spustim skroz do dole. I ovako okrećem gde je sir, znači prema
van ove, kako vi gledate, tako ja reći. Eto tako. Eto, samo strpljenja i jednostavno ovako okrećemo. Idemo. Evo. Znači nema sabijenja da puca paprika, nego jednostavno lagano, koja može vi spustite, koja ne, onda idete sa drugom. Evo recimo ova, da vidimo. Tu je. I tako sve do kraja. Bitno je da sir, kada gledate tegnu, da je sir okrenut prema vama. Eto. I eto, da vam kažem, kilogram ovog sira, 2 kilograma somborke ove paprike i naravno kupila sam i, kako se zove, ove maslinke crne, to deca vole sa somborkom punjenom ovim sirom. Ne vole kada je pavlaka u pitanju, ali sir stvarno obožavaju. I mi svi, i baš ja i majka, i volimo, volimo. I sada gledate koja je sitnija, pa evo, i jednostavno je rečete. A, vidite. Tražite. Ajmo prvo ovako. Da stavim koju maslinku. Ovako. Tako. Pa evo, krenut ću da vidite. Dovoljno je. Ajmo još jednu. Eto. I nastavljamo tako sve dok ne napunimo teglu. Evo, punim je polako. Dolazim do kraja. Evo. Eto. Pa sada sa ove strane da možete da vidite. Evo je ova. Taman da, što bi se reklo, da legne. I to je to, kažem vam, nema sabijenja uopšte. I još jednu onako neku finu, lepu, zgodnu. Neće, malo, dobro, dobro, idemo, idemo, idemo. Ajmo da vidimo s ovom. Evo je malo. I to je to, nema više. I evo, pogledajte kako je to lepo. I ponovo koju. Jer znam, ja, vi sad ne morate, ali moje deca vole, pa onda dodajem i maslinke. Kupila sam 100 grama, najiskrenije. Eto tako. I prvu teglu smo, kao što vidite, napunili. Eto. I sada ćemo je lepo naliti slanom vodom. Evo ja ću da povučem malo teglu da vi vidite. Znači, lepo sam promešala u početku i verujte da se ova sol baš onako otopila sa ovom vodom i sada lepo, znači dve kašike na liter vode. E sada lepo sipamo polako. Čekajte samo da približim teglu i idemo. Lepo smo nalili, sada neka malo ona neka stoji sa strane, a mi krećemo sa drugom teglom. Evo, pripremila sam je. Idemo. To sam napravila, to šta mi volimo, ja to tako i spremam, ništa onako nešto, samo da tek se kaže da je izašlo iz letine kuhinje. Još nešto malo je ostalo, ali za moju dušu, verite,
i eventualno glavice kupusa i to je to što se zimnice tiče, verujte, dosta je za ovu jesen. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Ako ne želite ove, kako se zovu, masline, vi slobodno možete da izbacite, ili ako ne volite ove crne, vi stavite zelene ili nemojte uopšte. Eto, mi volimo, deca vole, pa sam ih zato i ubacila. Eto, poštovanima, i da, obavezno morate ove, ja to zovem mrežice, ove poklopce, koje, da se jednostavno jako dozgo stisne, da voda izađe na odozgo preko paprika i bez problema. Dobro se zatvore tegle i naravno sada kreće pasterizacija 90 minuta na 90 stepeni. Nakon isteka 90 minuta isključi se rernica i otvara se šporet električni do sutradan, zapravo dok ne svane novi dan. E, kada svane novi dan, bi lepo, poštovane moje dragi ženice, kraljice, carice, dragi moji prijatelji i uvaženi moji pratioci, lepo vaše tegle i možete da ih stavite da li je špajz, da li je podrumče, ne znam, možete gde god hoćete, ovo posle pasterizacije mrdnuti neće. Eto, ako volite pavlaku, možete i pavlaku slobodno, ja više volim, to jest mi više volimo sa sirom, te zbog toga sam i punila paprike isto. Eto, toliko od mene, leto vam Baša želi kao i uvek, mojim ženicama, mojim dušama, mojim pratiocima, mojim dragim prijateljima, svako dobro, puno zdravlja kako vama, tako i vašim najmilijima od srca. I eto, koliko već sutra, eto, mene sa nekim novim receptom. Naravno, zimnica će biti u pitanju, još samo malo i posle toga, standardno, onako, pre sprema se, vidjet ćete nadalje šta i kako. Ljubim vas sve i ćao!